Dragi Forever prijatelji, pozdravljamo vas na zajedničkom Success Dayu Slovenije i Hrvatske. Prije svega želimo da danas odavde odnesete lijepe uspomene i greste domov srećni. Dobar dan, cijeli dani, dragi moji. Imamo odličного csoveka. A 4 pontjával felveszi a teljes 46% bónuszt. Wow, I feel good. I knew that I would know. I feel good. I knew that I would know. So good, so good, so good, so good, so good. Said I got you. Wow, I feel nice. Ponavadi jaz rečem, da so to bolezni, ki zelo malo krat kaj bolijo ali pa nič ne bolijo. Ko pa začnejo kazati svoje znake, je pa že prepozno, ker koraka nazaj več ni. Ovo naše mlijeko nije samo mlijeko za čišćenje, ima elemente koji će lagano ukloniti mrtve stanice kože i već ono samo će zapravo hidratizirati našu kožu i pripremiti je za dalju njegu. Preprosto je s tem 9 doseči ta cilj. Dejansko očistite svoje črevesje, jetra, preoblikujete svoje telo tako, da se maščobe topijo in se dejansko mišična masa povečuje. Od 7 dana moja noga nije više natečena, mogao sam letjeti, hodat, osjetio sam strahovito kvalitetu tih proizvoda. Tad sam konačno shvatio, da shvatimo da Forever nije, ajde možemo reći trend, nego je Forever brand. To je kompanija u kojoj možemo graditi svoju budućnost, to ćete vidjeti u drugom dijelu mog predavanja. A sikernap az mindig az ünnepség. Én boldog vagyok a sikernapon, mert szeretem az ünnepeket. Success Day je vedno praznik. Ja sam srećen na teh dnevi, ker je za me to praznik. Ilyenkor tudod miért, hogy meg tudjál ülni minden nap egy liter olajra.